Devijacija sa druge strane reke Nišave treba da se napravi za lokalni nekomercijalni put, to je što ovaj, ne lokalni nekomercijalni, nego ovaj regionalni put, da. I da on ide tamo između deponije i Nišave, da ide praktično ovuda, vidite preko ovog da. Ovde mosta, čije fundamente sada vidimo, već radite, da, mesta, i da uđe u sadašnji postojeći cev tunela Sarlak Cruz, koja je sada u funkciji. A on će ući i on u tunel? On ima svoj tunel koji je sada u funkciji, a autoput ima svoje dve tunelske cijeve. Aha, da, da, da. A mi smo mislili da je to pametnije i zato je... Znači, ovo će ići starim putem, da tako kažem. Da, starim putem. A sa leve strane vidite objekat Mišlena i Tigra, a između njega i praktično deponije se provlači sadašnji novi trasa tog regionalnog puta. Na par mesta se provlači ispod autoputa i povezuje se kasnije sa par nekih pristupnih tačaka na petlji Pirot na autoput. Juče smo određivali mesta na kome će Jugoistok da postavi kablove za napajanje trafostanice u ovom tunelu i kuda će proći ta taj kabel za napajanje, a i dogovarali smo se gde je najpametnije da se premosti Nišava, i vidite, ona ima tu jednu krivinu, ta krivina bi trebala da se izbjegne, ali to je sve u dogovoru sa Srbija vodama, da se Nišava, koja je nestašna reka i često plavi ovo područje, da se na neki način ukanali i da se izvrši regulacija reke u određenoj deonici, da ne bi došlo do plavlja. Da, imam utisak da, baš sam juče prolazio prekjuče, da ćete negde ispravljati, menjati tok Nišave. On svakako mora da bude regulisan. Da. Da li će biti menjan? Neće. Dobro, ali ja ona to meandrira lajički kaš. U celom ovom basenu ovde da. Određuje sama sebi ovaj trasu, ali bi trebalo da se ona tu na neki način ukanali i da je se obezbede bedemi sa strane nekim kamenom i u cementnom malteru, da bi mogla da lakše i teče i da ne bi bilo ovog rastinja u njoj. Mada to ekolozi i biolozi tvrde da pospešuje razvoj lokalnog biljnog i životinskog sveta i tako dalje. I sve su tu u pravu da nije civilizacija baš oko tog dela reke. Ali vidite, u trenutku kad smo razgovarali sa direktorom Pirotskog vodovoda, poteklo se pitanje kakva je vrsta fekalne kanalizacije, kišne kanalizacije u Pirotu, i nažalost dobili smo poražavajući odgovor da za sada to direktno ide iz kanalskog sistema u Nišavu. I tada smo čuli da će na dnu ove deonice, to jest što se nas tiče u stacionažu, biti locirana fabrika za prečišćavanje vode. Da, to se priprema, ali košta mnogo, 7 miliona.